Zdravo, Jarce. Sad će reći radiš samo za Jarčeve. Prvo za Jarčeve, da. Idemo sad ljubavno čitanje za ovu nedelju, sedmicu, jel? Ili ovih 7 do 10 dana, kako god, 6, kako nas uhvati. Imate i za decembar odrađeno i nova tema, onaj koje mi iznamo i osmih. Ako imate nekako, pogledajte. Ajde vidimo kakve su energije za ljubav za ovu sedmicu za Jarce. Radimo polako decembarske. Pa ćemo i novogodišnje i svašta nešto. Pa neko misli na vas. Ili vi mislite na nekoga. Kao da je dosta već tihovanja, samoće, je li tako? Odmaranja u svojoj komfort zoni. Ajde vidimo. Kralj pehara. Morate pustiti život da se dešava. Empres, as pehara. A ne možemo asa pehara, izvinjavam se. Dve male karte su. Kralj pehara i empres. Hermit. Deset pentakla. Devet mačeva. Briga je obostrana. Karta sveta. As pehara, neizbežan. Dva pehara. Osam mačeva. Vamo, sve super, super pa devet mačeva. Pa sve super, super pa osam mačeva. Pet pentakla. Dobro, znamo zašto mačevi. Vitez pehara. Pa ne može dva put kralj. Karmički točak. Osam pehara. Šest štapova. Kralj štapova. Ja ga ne vidim uvek kao lošeg, samo da znate. Na ovakve karte ne može biti loš, pokrivamo njega. Pet pehara. Ako nemate nikoga, imate priliku. I to dobru priliku. I to siguran ulazak u vezu. Ako nekoga imate, da, ulazak u vezu, tu vam je. To je možda onaj ljubavnik kog smo nagoveštavali, sad se pojavljuje. A rekli smo da će novembar biti jeben i svakako su jebene karte. Lepe su pa onda mačevi, pa lepe pa mačevi, pa vamo pet pehara, vamo pet pentakla, nema puno loših karata, ali ima karata koje koče. Kralj pehara, empres, hermit, 10 pentakla, 9 mačeva. Ovo je ovako, ponuda sad, znači ne vide vas kao nešto bez veze, vi ste za njih empres. Znači, gledaju kako da dopru do vas, tako, bit će tu truda. Ali hermit, 10 pentakla, imaju oni neke svoje zavrzlame, pa malo će biti usporeni. Ok, 9 mačeva. Kao da je, sad već kao da je tih 9 mačeva obostrano, jer je tu na kraju u redu. Pa nesanice, pa možda samo to razmišljanje, razumete. Onda imamo kartu sveta, pokreće se nešto, as pehara, dva pehara, 8 mačeva, 5 pentakla. Sve bi to bilo super, sve to može biti super, ali neće, ono što sam rekla, novembarske energije se protežu. Biće spori, neće ih biti, ili su daleko, ili rešavaju neke svoje stvari. E sad, ovdje se pojavljuje kao vitez pehara, karmički točak i 8 pehara. Ili oni su zatvorili neki svoj karmički dogovor, jel tako, i otišli odatle. A bit će da su obostrane energije. Znači, sve, kao da sa njima počinje neki novi karmički odnos. Ne mora uvek biti loše. Možda su srodne duše, možda nisu twin flame. Jaka konekcija.
Ali 6 štapova na to. To je to. To je to. Znači ide u korist i vama i njima. E sad, kralj štapova i 5 pehara, možete imati osjećaj da vas zapostavljaju, da su lenji, jer nešto je tu u vazduhu i neko izvinjenje visi u vazduhu ili želje da se neko izvine. Niste uvek vi problem. Ajmo ovako da vidimo što ćemo pokriti. To su problemi koji se ne tiču vas, stvari. Možda neće moći vaše očekivanja neka skroz da ispune ili da budu tu, eto zato. Imaju nešto svoje. A to nije ljubav, to su neke obaveze, nešto. Ne znam da li vidite, mog mačka konstantno leži na kartama, stalno se svađamo. Ajmo kralja pehara pokriti. Kralj mačeva, ovo je kralj pa je kralj. 8 pentakla. Moguć zemljani znak, mogući vazdušni, vazduh zemlja, kombinacija. Neko ko će raditi na ovom, ako već nisu počeli. Očekujte. Empres, pokrivamo, to ste vi. Poslednji sud, poslednja odluka i 4 pehara. Možete lako u vezi njih imati nekoga ko vam nešto govori i tu donosite poslednju vašu odluku. Ovo ne mora biti loše. Može biti savjet prijatelja, može biti poznanstvo preko prijatelja i zajednički prijatelji koje ispitujete. Znači, poslednja odluka je donešena ili će biti donešena zbog nekog glasa od nekoga ili se spajate preko nekoga, neko nekom nešto došaptava. Ajde pokrijemo viteza pehara, karta maga, vitez štapova, 6 mačeva. Kao što je ispalo u onome što mi izmami osmeh. Imate od juče čitanje ili jutro, ne znam kad sam radila. Pa isto je to ta neka energija njegova, ja bih samo mir. Vitez pehara, mag, vitez štapova, kao ja bih samo mir i samo avanturu, ali tu je zajeb, ni ovi nisu svesni šta ih je snašlo, da u stvari ne da imaju loše namere, nego još uvek se to nije razvilo, ali i tekako ni oni jadni ne vide šta im se sprema. Tako da i ako vama liči na nešto, ako budu imali neke ustupke, nešto da ne paše, tako, neće biti namerno. Možda ne vide sebe u nečem ozbiljnom, a i tekako ulaze. Ako ste crosswatcheri, malo isto situacija. Uloge onda mogu biti naravno zamenjene. Ajmo ovo pokriti, misli na tebe ili razmišljanje. Moguće karta pomalo i obsesivnosti. Ovo je nekad bilo kao, neko bi rekao 3 čaše, pa to je kao 3 pehara, kao 3 parti. Ne, po meni je to, vidite kako ovdje imaju 3 čaše i jedna sija. Možda su imali izbor neki. Možda više žena, pa negde se vi ističete. Vi ste taj empres u stvari. Molim one ljude koji su u healingu i ne puštaju nikoga da ne ostavljaju loše komentare. Ako ste se pokrenuli, sabrali, eto šta vam ulazi u život. Ako ste pustili život da se dešava ili ako je život krenuo da vam se dešava. Ajmo neki savjet. Četiri mača, znači nemojte brzati vi. Nemojte brzati vi, bit će neka pauza, neka sporost i sačekajte ta sporost da prođe, jer ako sad na primjer nešto radite, pravite scene, nedostaju vam, nema ih, negde su u poslu, ne radite to namerno, mirujte, samo mirujte. Ili uopšte čekajte, ne brzajte, sačekajte tu pravu osobu. Savjet je mirovanje. Ajde vidjet ćemo u ostalim čitanjima. Mačak, ležiš mi na mišu. On je stvarno dosadno, on se ne odvoje od mene. Vidjet ćemo u ostalim čitanjima šta, kako. Boga mi, ako sad ne uhvatite nešto, ne znam. Ne znam kada će nam ovakve energije biti. I sva su nam dobro čitanja.
i decembar i ovo, imate 3 komada za sad. Ajde, srećni jarci.